Svima nama okupljenim na prvoj redovnoj godišnjoj skupštini petog saziva čestitam Dan novinara Vojvodine koji je ustanovljen pomenom na 15. maj 1848. godine kada je Konstantin Bogdanović objavio Vesnik kao prvi list koji je u Novom Sadu štampan na srpskom jeziku. Na početku, sa posebnim pijetetom, molim vas da minutom ćutanja odamo počast svim našim članovima i ostalim novinarima koji nisu dočekali ovaj dan. Slava im! Godišnja skupština Društva novinara Vojvodine je deo naših redovnih godišnjih aktivnosti i statutarna je obaveza našeg udruženja kao i svih drugih udruženja. Ove godine našu godišnju skupštinu smo upriličili u povodu 15. maja Dana novinara Vojvodine koji smo odredili za praznovanje. A u znak sećanja na isti datum 1848. godine kada je Konstantin Bogdanović u Novom Sadu oštampao prvi broj Vesnika, prvih novina na srpskom jeziku u Novom Sadu. Ovo je i prilika da dodelimo naše godišnje nagrade. Mi to radimo već dugi niz godina i dajemo nagrade našim zaslužnim članovima. Ove godine, moram po spisku, nagrade su dobili Rade Garinovački, koji je grafički dizajner iz Novog Sada, a nagrada nosi ime spomenica Dušan Šijački za fotostvaralaštvo i primjenu fotografije u medijima. Našu tradicionalnu nagradu za agrarno novinarstvo i izveštavanje o selu, koja nosi ime našeg poznatog i uvaženog naučnika Petra Drezgića, za prošlu godinu je dobio kolega Zlatko Markovinović iz televizije Fruška Gora iz Rume. Darko Paripović je dobio nagradu Dimitrije Frušić za seriju napisa i emisija i to u listu Neven i u časopisima Krovovi i Srpski Sion iz Sremskih Karlovaca. I konačno Mara Skenđić-Relić, naša koleginica iz radiotelevizije Novi Sad, dobila je nagradu Jaša Tomić za uređivački rad. Mi svake godine našim zaslužnim članovima dodeljujemo i nagradu za životno delo koja nosi ime Svetozara Miletića. Ove godine je reč o kolegi Mladenu Bulutu. Evo, dragi gledalci, nalazimo se u Novom Sadu. Društvo novinara Vojvodine dodeljuje godišnje nagrade. Jedan od dobitnika godišnje nagrade je Zlatko Markovinović, glavni i odgovorni urednik i direktor televizije Fruška Gora. Sa mnom je baš Zlatko. Zlatko, dobitnik si nagrade godišnje ove, za koje si za čast dobio nagradu. I koliko znači ova nagrada? Nagradu sam naravno dobio za priloge iz oblasti poljoprivrede, o životu na selu. Dakle, nagrada je za delovanje u oblasti agrara, što je meni negde izuzetno drago. Nagrada nosi ime dr. Petar Drezgić, Sremci jako dobro znaju ko je dr. Petar Drezgić i svakako mi je izuzetno drago što sam se ja našao među svima onima koji su do sada dobili ovu nagradu dr. Petar Drezgić od strane Udruženja novinara Vojvodine. I negde što je svakako meni izuzetno drago je što je Udruženje novinara Vojvodine prepoznalo i rad novinara na nekim drugim terenima, na nekim drugim televizijama, manjim televizijama, ne samo na onim velikim kako ih mi zovemo, jer mislim da mi koji smo zaposleni na manjim televizijama da radimo možda čak i bolje i kvalitetnije priloge od kolega koji su na velikim televizijama.
U svakom slučaju mi je izuzetno, izuzetno drago što, evo, što sam dobio tu nagradu bez obzira na to da je ovo možda prvi put, ja se ne sjećam da je neko iz neke male televizije dobio ovu nagradu. Meni je ovo druga nagrada koju sam dobio, jedna je od nekog drugog udruženja, ali također iz oblasti agrara, što znači da je ta poljoprivreda i informisanje iz oblasti poljoprivrede obeležilo moj dosadašnji rad, on Bog me traje od 93. Baš sam htjela da te pitam, kad si počeo da se baviš novinarstvom, da li si nekad se razmišljao da odustaneš? Pa ne, nisam. Jednom kad čovjek kad počne se bavi novinarstvom, ja ne znam šta treba da ga natjera da se izvuče totalno iz novinarstva. Nikada nisam razmišljao da napustim novinarstvo i nemam nameru još dugo to da učinim. Ja novinarstvo ne shvatam kao posao, ne shvatam ga kao rad. Novinarstvo je nešto mnogo više od toga i zato kažem da neko ko je ozbiljno shvatio novinarstvo i ko ozbiljno želi time da se bavi, iz toga ne može da izađe. Jer jednostavno, danas sam možda na televiziji, možda za 3-4 godine ja neću biti za slikanje, ali moja ruka i moj um će biti, nadam se, onako kako treba da mogu da nastavim da radim u nekom pisanom mediju, da ostanem na radiju, ali u svakom slučaju novinarstvo će biti tu dokle god sam i ja tu. Pomenuo si sad i radijsko novinarstvo i televizijsko, koja je razlika? I šta je tebi bolje leglo? Radio je moja prva ljubav i nekako ja više volim radio od televizije. Prvo što je radio brži medij, ne zahtevati neku preveliku pripremu, ne znam, dinamičniji je, imaš malo više slobode, možda malo više kreativnosti, na televiziji je to mnogo, mnogo drugačije, ne znam, možda zato što je moj prvi posao, odnosno moje prvo medijsko pojavljivanje bilo to na radiju, pa je onda ta neka prva ljubav i dalje ostala tu u meni i meni je drago što sam se posle dugo godina pauze rada na radiju ponovo vratio na radio i što sad mogu da radim i na radiju i na televiziji i uvek se nekako radujem onim danima kada su moje radijske smene na redu jer stignem tad da uradim i ono što treba za radio i za televiziju i tako da ja i dalje dajem primat radiju. Radio si dosta emisija o poljoprivredi i radijskih i priloga. Da li je bila neka dugovdovština? Znaš šta? Sa poljoprivrednicima? Pa ima tu dosta dugovdovština bilo sa poljoprivrednicima. Ne mogu sad u trenutku da se setim svega, ali ono što moram da kažem je da su poljoprivredni proizvođači najzahvalniji sagovornici. Oni tačno znaju šta hoće da kažu, kako će to da kažu i zašto će to da kažu. Dešavalo se da ja, na primjer, najčešće priloge koje sam ja radio, sam radio tako što sa snimateljem krenem na njivu i krenemo kroz atar, pa gde koga zatekneš, tu staneš. Retko ko je odbio da priča za televiziju. Nekad se dešavalo da nisam čak morao ni da postavljam neka potpitanja, jednostavno predstavim čoveka i kažem šta trenutno radi na njivi da se bavi poljoprivredom. U 3 minuta mi je ispričao sve. Dakle, vraćam se na ono da su izuzetno zahvalni sagovornici, domaćini, tu nemam reči, ja sam bio u ne znam koliko kuća u Sremu, koliko domaćinstava i u svakom je isto to gostoprimstvo, ono što je tipično za naše Sremce. Dakle, ne možeš izaći iz bilo koje kuće da ne jedeš šunke, slanine, da ne popiješ dobru rakijicu ili vino i da ne dobiješ priču po koju si došao. Koliko su poljoprivredne teme zanemarene na ovim televizijama i radiju? Ranije nije bilo toliko nas koji se bavimo poljoprivrednim temama. Sada na sreću ima kolega koje to izuzetno dobro rade i to je dobra stvar. Nekada se poljoprivreda zasnivala možda na jedan ili dva televizijska ili radijska priloga u nedelju dana. Sada mi svaki dan imamo neku vest iz poljoprivrede, svaki dan predstavljamo nekog poljoprivrednika, svaki dan pričamo o problemima poljoprivrednika, što je negde izuzetno važno, jer poljoprivreda je kao i sve ostalom u nekoj teškoj situaciji i ne može se poljoprivredi pomoći ako se o tome ne priča.
Ne može se poljoprivredi pomoći ukoliko nema vlada, resorni ministar, ukoliko nemaju sluha za ono što im poljoprivrednici govore. Kada dođe do toga, dakle do tog razgovora, stvari se rešavaju. E, mi smo tu negde da ukažemo i jednima i drugima i na probleme i na moguća rešenja. I svakako je dobro što svaki dan imamo priče o poljoprivredi, što na našim medijima i na radiju i na televiziji i u novinama imamo sve više i poljoprivrednih emisija i poljoprivrednih priloga i primjera dobre prakse i priče sa našim mladim poljoprivrednicima koji tek treba da postanu vodeći u onome u čime se bave. Predstavljamo nove tehnologije, svi moramo sve da učimo, a kad svi to zajedno radimo, onda je svima daleko lakše. I meni da pravim priču o takvom poljoprivredniku i njemu da ispriča ono što treba da ispriča. Dakle, svi smo tu nekako zajedno da toj poljoprivredi bude bolje. Ja nikad nisam radio samo hvalospeve na račun poljoprivrede, daleko od toga. Najmanje je bilo hvalospeva, a najviše je bilo priča o problemima, i ja nikad nisam izvrtao reči poljoprivrednika. Ako si ti to rekao, rekao si. To je tvoje mišljenje. Moje je da ja prenesem ono što si ti rekao. Ili ministra poljoprivrede, ili pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, ili ne znam, predsednika neke opštine koja pomaže poljoprivredi. Ti si to rekao, ja nemam potrebu da izvrćem bilo šta, jer svi mi jako dobro znamo kakva je situacija u stvarnosti. A ako bi ja pričao nešto što tako nije, onda verovatno ni ova nagrada ne bi bila danas u mojim rukama. Da li se sećaš neke svoje prve televizijske emisije, radijske emisije, da si imao tremu? Pa prva televizijska emisija je bila davno. A i prva radijska, ja se samo sećam od prvog pojavljivanja na radiju kada... Pa ne znam, verovatno jeste, ali ja u tom trenutku nisam bio svestan. Ja sam samo ušao posle neke kao audicije u studio i samo mi je tada rečeno, kad ti se upali crvene lampice, čitaš oglase. Gde su oglase? Tu su fascikli, jedan po jedan, kad pročitaš, napraviš malu pauzu. Od koga si sticao iskustvo? Pa, kolega sa radija koji su tada bili... I danas su ostali zvučna imena sremskog novinarstva, i imao sam tu sreću da učim od najboljih, i mnogima od njih dugujem zahvalnost za ono gde sam sada. Tako da od njih sam učio i bili su dobri učitelji, ako ja to nekada nisam razumeo kada su mi neke stvari govorili, ali vremenom sam shvatio da su bili u pravu i da sada ne može ništa da me iznenadi što se odnosi na novinarstvo, na, ne znam, na rad ili u radiju ili na televiziji. Znači, hvala im u svakom slučaju. Da li bi savjeto mlade srednjoškolce da upišu novinarstvo? Koje su prednosti, a koje su mane posle? Pa naravno da bih savjetovao. Kažu ljudi, na mlađima svet ostaje, i svakako naše mlade generacije su itekako kreativne, a nemojte studirati novinarstvo ako ne želite time da se bavite. Ja nekako, kad čujem da je neko završio političke nauke i treba da bude novinar, na primjer smer novinar, i sedi u banci, radi za šalterom ili ne znam, radi neki drugi posao, ne vidim svrhu zašto si studirao političke nauke i novinarstvo ako sediš u banci ili, ne znam, radiš bilo šta drugo, ne radiš to. Prosto ne mogu da verujem da je neko završio novinarstvo i da nema želju da se bavi novinarstvom, jer novinarstvo je nešto najlepše. Što je za tebe novinarstvo? Ma ne znam, novinarstvo je za mene sve, prosto. Ako se čovek nađe u tome, onda ne postoji ništa drugo sem novinarstva, i ja ne kažem da treba da robuješ novinarstvu, daleko od toga, ali... Uz novinarstvo možeš da nađeš vremena za sve. Novinarstvo ne treba da ti pričinjava neki teret, neko opterećenje. Novinarstvo prosto treba da bude ta kreativnost, treba da bude tvoje snalaženje u stvarnom životu, suočavanje sa raznoraznim problemima. Mi živimo i radimo u veoma turbulentnim vremenima, kada je ovog trenutka ovako, sledećeg trenutka je onako.
moraš znati da balansiraš, moraš znati da se snađeš u svemu tome, moraš imati uvek spreman odgovor na sve, nikad ne znaš kad dobiješ sagovornika kako će on da se ponaša, ja znam kako ću ja, ali nikad ne znam reakciju sa druge strane. Moraš biti spreman na sve, i na dobro, i na loše, i na kritiku, i na pohvalu, podjednako. A posebno na kritiku. Kritiku nikad ne treba shvatati lično. Uvek treba gledati da to nekako, ako možeš, ispraviš, da postaneš bolji. I ono što je negde bitno, da i kada pričaš sa ljudima, bez obzira da li su političari, doktori nauka, poljoprivrednici, sportisti, klinci iz škole, pričaj jezikom da te ceo svet razume. Dakle, moraš da shvatiš ko te gleda ili ko te sluša, i da taj ko to sluša ili gleda ili čita tvoj tekst razume. Znači, to je negde što je bitno. Ja nekako ne volim kad vidim moje kolege koje koriste, ne znam, neke izraze i prave se pametnije od svojih sagovornika. To prosto ne može da prođe. Da li si gledao sebe na početku karijere i sad? Koliko se promijenio? Joj, na početku karijere mi je bilo strašno da se pogledam. Nisam to bio ja. Koliko se promenilo? Promenilo se mnogo. Evo, Dušanka kaže, nisam se ja promenio, ali promenilo se mnogo toga. Sad mogu, ne znam, možda mnogo... Koliko se sagovornici promenili? Pa ni, sagovornici nisu nešto puno, prosto to je... Drugi su ljudi, teme su iste. Ja se sećam i na jednoj od televizija moje emisije sa Tomom Filom, to je bila možda neka druga moja emisija koju sam tada radio. Mi smo to snimali kod njega u njegovoj advokatskoj kancelariji u Beogradu. Za mene je to bilo tada i za mnoge, intervju sa Tomom Filom u njegovoj kancelariji, to je bilo onako vau. Tako da, i sad kad slušam i gledam Filu, onako uvek se setim toga. Tako da, bilo je tu izuzetno zanimljivih sagovornika, jako dobrih emisija i zabavnih, pošto mi kad smo na maloj televiziji, tu radiš sve i zabavu i politiku i poljoprivredu i informativu, i to je negde dobro. Dakle, onako, širok spektar interesovanja moraš da imaš i moraš da znaš sve što se dešava iz bilo koje oblasti, tako da za nas nema ono da te negde pusti pa se nećeš snaći. Ne, svi ćemo se mi snaći i treba da se snađemo, i to je negde izuzetno, izuzetno bitno. Tako da kažem, bilo je dosta i popularnih i pevača i glumaca i političara sa kojima sam radio intervjue i emisije, to doduše gledaoci i najbolje znaju. Ja ću se truditi da i dalje radim tako kako sam radio, da mogu da, kad izađem na ulicu, da normalno pričam sa ljudima kao što pričam i sada, i da podnesem i kritiku i pohvalu onako kako to treba, dakle isto, da ne smatram neprijateljem nekom ako mi kaže da me ne voli ili da ne gleda moje emisije ili da ne sluša moju smenu na radiju, ok, svako to ima pravo, naravno ne gledam ni ja ni ne slušam sve, tako da to nikad nikome nisam zamerio niti ću, ali kažem, trudit ću se da i dalje ostanem onakav kakav sam bio do sada i da svi mi zajedno na televiziji Fruška Gora i na radiju Fruška Gora budemo još uspešniji, da nas ljudi još više vole i da veruju u sve ono što mi radimo, jer mislim da svi zajedno tako možemo da opstanemo, i da ova nagrada koju sam ja danas dobio, sutra ili za godinu, dve ili tri, ode u ruke nekome od vas. To bi mi bilo izuzetno drago. Kažu da se novinari nikad ne penzionišu. Pa ja to mislim da je to tačno, prosto, i ja znam toliko novinara koji su zvanično u penziji, ali i dalje ljudi rade, prosto. To je ono što sam rekao, ja možda neću stajati pred kamerom, ali da ću pisati, svakako da hoću, jer ne može to da ode iz čoveka penzionisanjem. Ja imam vremena do penzije, još ohoho, nemam ja toliko godina da razmišljam o penziji, ali mislim da nikad ne ode u penziju, prosto je to nešto što je u nama i što te prosto vuče. Ako ne baš novinarstvo, ali uvek tu negde nešto oko novinarstva mora da se radi. Pomenuo si i planove televizije Fruška Gora, a svoje planove posle ove nagrade, da li se menjaju? Ma ne menjaju se ništa, nema šta da se promeni, ova nagrada samo može da bude podstrek da
da još bolje radim ne samo priloge iz oblasti poljoprivrede, nego uopšte sve ono što u ostalom i radimo svakodnevno i ti i ja na televiziji i sve naše kolege. Dakle, trudit ćemo se da imamo zanimljiv program, da pokrijemo sve segmente društvenog života u našem Sremu, da budemo tu za naše gledaoce, da budemo uz naše ljude i da smo im uvijek na raspolaganju, jer prosto opet se vraćam, svi zajedno možemo sve da rešimo, a mi možemo samo da budemo ta neka spona između građana i onih drugih, dakle onih koji su na vlasti, ili ne samo na vlasti, onih koji su potrebni građanima za bilo kakav problem. I ja nekako najviše volim kad mi imamo neke lepe, zanimljive priče sa našim Sremcima, ne samo Sremcima, dakle sa svima onima koji žive u Sremu, jer toliko ima zanimljivih ljudi koje treba snimati, čije priče treba puštati u etar. I mi radimo na tome, imamo dosta takvih emisija i imat ćemo ih još više i u narednom periodu i trudit ćemo se svi zajedno da budemo još bolji, eto. Evo, čuli ste, dragi gledalci, sve od Zlatka Markovinovića, glavnog i odgovornog urednika televizije Fruška Gora i direktora, a i dobitnika, jednog od dobitnika nagrada, godišnje nagrade Društva Vojvodine, o lepoti novinarstva, a i planovima televizije Fruška Gora.